ne radi super. Ja ne volim. Sada. Ne radi? Ne radi. Odlično. Hvala Nikola, hvala. Dobroveče svima. Hvala vam što ste večeras ovde, ovako baš u broju. Hvala Nikola na uvodu u cijelu priču. Večeras otvaramo izložbu na temu Crno-beli svet, koja je inače deo trilogije, koju pored nje čine i Paralelni svet i Svet u boji, koje su već održane. Večeras izlože 69 autora Uglješa. Posle ovog otvaranja održat će okrugli sto. Radimo i promociju časopisa za kulturu i umetnost. Ana. 10. izdanje. Neko me zove? Pa da te slikam. Aha, izvoli se. Ovaj broj UPS-a je posvećen muzici i jedan članak je posvećen Nikoli Čubelu i on će ispratiti muzički ovaj program večeras. Ja vas pozivam da ostanete do kraja. Ovim će izložba biti otvorena ili će Uglješa da je otvori. Hvala Ana. Drago mi je što smo tu večeras sa vama. Imamo jednu ekipu iz Novog Sada, to je kolega Luka Stanisavljev, koji inače piše za časopis Umetnost pre svega i Tubes, i ja. Takođe ono što je jedna novina jeste što će program večeri biti malo drugačiji, bit će interaktivan, dakle imat ćemo malo jedan blok muzike, jedan blok razgovora, imat ćemo okrugli sto, takođe ćemo biti otvoreni i kockasti okrugli sto, neverovatno, samo ovde, samo večeras. Ono što jeste takođe važno naglasiti jeste da večerašnje otvaranje izložbe tih upravo 69 autora, koji su svi ovde večeras prisutni, zato je ovolika gužva. Oni su stvarali u različitim tehnikama, naravno na različite teme. Ja bih izdvojio samo jednu važnu činjenicu da je veliki broj grafika prisutan. Veliki broj grafika i to ne u smislu digitalnih grafika, samo već u klasičnim, tradicionalnim tehnikama. I to je ono što je pokazatelj da se vraćamo nekim izuzetnim, zahtevnim i ne tako lakim ostvarenjima u grafici. Takođe moram da primetim da ima dosta i portreta i pejzaža, ali ono što je primetno jeste povratak onoj ne tako veliko epskoj epohalnoj temi, što je klasika, jednostavnost, a lepota jeste u jednostavnosti, to je upravo ta mrtva priroda, koja dominira na jednom čitavom ovde zidu, koje je bolje jedno za sebe. Moram da se ubacim. Kad smo kod toga, pošto sam ja grafičar, pa sam malo pristrasna, ovaj ceo zid, ja bih rekla, Fakultet primenjenih umetnosti 2. godina i jako mi je drago, mislim da je treća, izvinjam se, jako mi je drago, mislim da je cijela jedna klasa se prijavila i podržavam, jako sam srećna što ste se priključili i nadam se da ćete i dalje učestvovati. Tako je, i nama je stvarno drago da imamo mnogo kolega i koleginica koji su mladi i da ovde imamo baš veliki broj omladine i veliki broj mladih stvaralaca koji su izlagači zajedno sa nama i zajedno sa iskusnijim kolegama i zajedno da napravimo neki presek likovne scene, što širi, što sveobuhvatniji i da vidimo čemu dalje možemo da težimo, gde ćemo dalje da istražujemo. I ono što će biti tema večerašnjeg okruglog stola, jedna od, jeste upravo sinergija umetnosti, dakle spoj između crteža, slike, grafike, skulpture, ali isto tako i između različitih umetnosti kao što je likovna umetnost, dramska umetnost, književnost, naravno muzika, a šta ćemo veći kontrast u crnom-belom svetu od bledog tena i crnih sunčanih naočara. Drago mi je što smo večeras se okupili u ovolikom broju. Izložba je zvanično otvorena